E sa nama večeras i Suzi Bogdanović u klubu Royala. Suzi, otkud vi u Šapcu? Otkud ja? Da. Kako da prođe ovo bez mene? Bože. Ja sam veliki humanitarac. Imam veliko humano srce. Ma, ja sam čuo da ste vi došli direktno sa snimanje novogodišnjeg programa. Prije toga ste bili u bolnici. Kako ste sve to izdržali? Hvala ti, prijatelju moj. Nemoj više da me hvališ, molim te. Da, naravno, nisam spavala celu noć. Imala sam snimanje novogodišnjeg programa i stigla sam po ovakvoj magli ovdje. Kome večeras pevate onu vašu pesmu Želja mi da ti rodim sina? Rekao si da moram da budem ozbiljna. Ako ti kažem, moram da te ubijem. Imamo obezbeđenje, recite slobodno. Džabe, nije ti obezbeđenje blizu. Pa mislim, želim da rodim sina, da. Do sada niste ostvarili tu želju? Kao što se vidi, nisam. Dobro vam, ili nije? Odlično, nećemo da se poradi. Da, hvala. Recite mi novu pesmu, pripremate, kada izlazi? Vidiš, večera smo na snimanju novogodišnjeg pevali, baš mi je žao. Ona je isto izašla prošle godine, da, prošle godine, ali je nismo dovoljno onako forsirali. Međutim, dosta, ajde da kažem, ja ne volim da kažem fanovi, ja volim da kažem prijatelji, svi aludiraju na tu pesmu, pošto je onako brza, ima trube dosta u sebi, onako baš je kako treba, i onda smo to pripremili za novu godinu. A šta nam večeras pevate, pored vaše pesme? Pa čućete iznenađenje. Ne možemo sad ništa da čujemo ovako. Pa mogu samo da kažem, bit će Oluje. Čujem, dolazi Filip Panajotović, pa jeste se pripremili za njega? Svi ostali su smešni. A kako će Stanija da reaguje na to? Evo, da postavimo situaciju da večeras bude nešto sa Filipom i sutra vam se javi Stanija, odgovor. Pa pozdravit ću mog pobratima Šarenog, pa ćemo da pitamo njega šta on ima da kaže na to. Opasno. Pa kako? Šta planirate večeras da smućkate našim gostima? Od koktela, naravno. Mad Wolf. Njega najbolje pravite? Najbolje mučkam. U redu, hvala vam na vremenu. Hvala vama.